Jedna je pamet dobra, dve su još bolje. Dostojevski. Miloše, već dugo gledaš u računar. Iako smo se dogovorili da ćemo ograničiti vreme koje provodimo za telefonom i za računarom. Sve si u pravu, Milice. Već duže čitam o veštačkoj inteligenciji i prosto me drži prikovanog. Ali evo, obećavam, neću više gledati u ekran, ali ću pozvati i tebe i naše gledaoce da zajedno saznamo nešto više o ovoj jako aktuelnoj temi. Ja sam vaš kolega, student Miloš Kuvelja, a moja koleginica Milica Stolica i ja očekujemo profesora doktora Dubravka Ćulibrka, VD direktora Instituta za veštačku inteligenciju Srbije i doktora Slobodana Ilića, starijeg istraživača na ovom institutu. Tačno na vreme. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Dobrodošli. Bolje vas našli. Izvolite, slobodno se smestite. Ja, dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. Institut dobar dan. Za istraživanje i razvoj veštačke inteligencije Srbije osnovala je Vlada Srbije na osnovu inicijative i strategije razvoja veštačke inteligencije od 2020. do 2025. godine. Institut je osnovan pre skoro godinu dana. Kakvi su prvi utisci, profesore? Rekao bih da su dobri. Ja sam jako zadovoljan. Mislim da mi ide mnogo bolje nego što su, što su bila očekivanja. Imam puno posla. Eto. To su utisci. Definitivno. Da. Mislim da je to jako važna stvar i onda nije ni strašno što je teška. Mislim da imamo veliki potencijal u tome i da mislim da ne možemo kao narod i nacija dozvoliti da nas to zaobiđe i da propustimo i onda vredi uložiti vreme i trud i pokušati da uradimo nešto na tu temu. Verujemo da i naše kolege zanima kakvo je moderno shvatanje veštačke inteligencije, ali koliko smo mi razumeli, ni stručnjaci se ne slažu uvek oko definicije. Pa, nekako najčešće se citira ta neka stara definicija još Minskog koja je iz 50. godina, koja u osnovi svako ima neku ideju šta je to, a to je u stvari kako da naučiš računar ili neku mašinu da radi neke zadatke za koje mi tipično smatramo da je ljudima potrebna inteligencija. I sad, za neke stvari je lakše, u osnovi svi razumeju da ti ili je to teško nama ljudima, pa svi razumiju da ti treba inteligencija, recimo, da igraš šah. A s druge strane, ljudi rade neke stvari instinktivno koje nisu tako lake za računar. Računaru nije lako da shvati šta se dešava, recimo, u nekoj videosekvenciji ili u nekoj socijalnoj situaciji. I taj deo je možda nešto što ljudima ne pada odmah na pamet kao veštačka inteligencija. Ali u osnovi to je sve ono što radimo da učinimo računare pametnijim i korisnijim za sve nas. Znamo da se veštačka inteligencija ne odnosi na zavrtanje šrafova, ali kakve su reakcije? Ljudi se obično plaše. Da li imamo razloga za to? Pa vidite, svaka tehnologija zavisi od toga kako se upotrebi. Svaka tehnologija, počevši još od vatre, preko točka, preko metalnog oruđa, generalno, kada je posmatramo danas, ona je doprinela čovečanstvu, doprinela je boljitku čovečanstva. Tako i za veštačku inteligenciju. Nju treba posmatrati samo kao još jednu tehnologiju koju možemo da iskoristimo na benefit, na dobrobit svih ljudi. Tako i recimo da ste pre 50 godina pitali da li su kompjuteri nešto čega treba da se plašimo, moguće je da bi određen broj ljudi bio skeptičan. Međutim, vi ako pogledate danas da li su kompjuteri korisni, pa svako od nas ima smartfon, kompjuter, koristimo osnovna sredstva kao što su mail, kao što su društvene mreže, možemo da zaključimo sa velikim procentom sigurnosti da su ipak doprineli koristi, to jest dobrobiti ljudskog društva. Tako i veštačka inteligencija. Ona može da pruži uvide u, evo recimo daću konkretan primjer, rane faze otkrivanja bolesti ili prepoznavanja malicioznih transakcija ako neko pokušava da vas prevari u banci ili za razne druge stvari, za cyber security, za konkretno mi projekat jedan što radimo za prepoznavanje upotrebe zemljišta i tako dalje. Znači, mnoge su oblasti primene, a tehnologija kao takva zavisi od upotrebe, ali definitivno postoji veliki potencijal za dobrobit, to jest za iskorišćavanje te tehnologije na dobrobit čovečanstva. Dakle, nema razloga za plašenje.
Ali, dakle, da rezimiramo, postoji razlika kada IT stručnjak daje komande računaru da nešto uradi i kada sam računar to radi na osnovu veštačke inteligencije. Tako je, to je odlična primetba. Klasično programiranje se zasniva na tome da programer sedne za kompjuter, otvori neki tekstualni editor i tamo u nekom određenom programskom jeziku piše komande jednu za drugom i on konkretno daje kompjuteru zadatke koje da izvrši, recimo u Pythonu programskom jeziku, print, otvorena zagrada, ime Miloš, zdravo Miloše, recimo. I vi kad pokrenete taj program, pritisnete Enter, on ispiše na ekran zdravo Miloše. I to je klasično, da kažem, učenje, to jest obučavanje kompjutera šta treba da uradi. I tu kompjuter nije sam naučio, nego smo ga mi naučili. Mi smo mu rekli tačno šta treba da uradi. A kada pričamo o veštačkoj inteligenciji, konkretno pod oblasti veštačke inteligencije machine learning, to jest mašinsko učenje, tu govorimo o jednom drugom načinu kako kompjuter uči to što treba da nauči. Mi tu ne dajemo naredbe jednu za drugom tačno šta treba da uradi, nego puštamo da on sam shvati šta bi trebalo da uradi tako što smo mu zadali željeni ulaz i željeni izlaz. Recimo, željeni ulaz može biti, da se nadovežem na primjer koji sam malo pre rekao, da li je određeni sken slike pluća, ima evo ovo što je sad popularno, COVID. Da li je pacijent pozitivan na COVID ili nije? I vi sad, ako ste lekar, vi možete da gledate da znate da li jeste, da li nije, okej. Okay. Dali ste svoje mišljenje i sada pokušavate da naučite kompjuter kao neku crnu kutiju, ne znate vi tačno šta će on tu da uradi, on će tu da podesi neke parametre, da zaključi da li na osnovu ove slike treba da donese odluku da je pacijent pozitivan ili nije. I ako zadate takvih 10, 100, 1000 primjera, kompjuter posle određenog broja ponavljanja može tako da naštimuje parametre da sa velikom sigurnošću pogodi onda i za svaki sledeći slučaj da li je stvarno pozitivan ili nije. Tako da na taj način to je u stvari razlika između tog eksplicitnog davanja naredbi i puštanja da kompjuter sam zaključi koje su to uslovno rečeno naredbe. Ima li u veštačkoj inteligenciji sposobnosti kognicije? Mislim da kad uđem u to šta je kognicija, ne kognicija, nego verovatno više šta je svest, consciousness, onda je to teško definisati i za ljudsko biće, i za životinju, i za, i za bilo kako živo biće. Ja sam čitao gomilu jako pametnih i knjiga i radova od najznačajnijih istraživača na tu temu. I postavlja se pitanje da li pas ima svest? Ako pas ima svest, onda se postavlja pitanje da li može računar da dođe do faze da ima svest koju ima pas, a onda da li pas ikad može da dođe u fazu da ima svest koju ima čovek. Možda je odgovor da svi imaju isto, da ima neke razlike ovakve. Teško je na to reći. Ono što možemo da kažemo je da kad jednom počnu da uče, računari imaju mogućnost da recimo, nađu rešenja koje čovek možda ne bi sagledao i ne bi na taj način rešio. Sad skoro jedan od najvećih šahista izjavio da otkad AlphaZero, koji je DeepMindov program koji igra šah, u stvari i sam od starta igra šah, i dosta se razlikuje od onoga što smo ranije radili. Ranije smo mi nekako računaru objašnjavali pravila šaha, on je malo tu mogao da improvizuje i tada je već mogao da pobedi najboljeg čoveka, ali nekako igra uvijek bila klasična, samo sa sposobnosti bila veća. A sada je opet postalo zanimljivo. Sada recimo AlphaZero uradi nešto što nijedan šahista nikad ne bi uradio, zato što je malena naučen da ako to uradiš, nikad nećeš pobediti. A on ipak pobedi. Ima primjera gde Andrew Ng i njegova grupa sa Stanforda uče helikopter da leti samostalno i onda pokušavaju da mu definišu kako bi to trebalo po zakonima termodinamike i šta bi trebalo da radi. I ne radi, jednostavno ne radi dobro. A onda pokušaju ovo što Sloba kaže da daju računaru primjer kako leti čovek,
pa da on na osnovu toga i nekih senzora zaključi šta treba da radi, kako da kontroliše. I onda se desi da računar može, uspe mali helikopter da izvrne na glavačke i da tako stoji u mestu. Što svaki pilot s kojim pričaju i od kojih je učio tvrdi da nije moguće. Sad smo imali super primer da ovo što nam kažu naši gorelis, Petar Viličković, koji radi za DeepMind, objavili su rad u Nature, što je vjerojatno najbolji časopis na svetu naučni, gde je njihovo istraživanje na temu neuronskih mreža u stvari pomoglo matematičarima da otkriju neke nove teoreme i da ih dokažu, što je prvi put. Znači, sad više nije, sad računar pomaže da mi saznamo nešto fundamentalno iz matematike. E sad, ne znam da li je to kognicija, što kaže jedan od najvećih istraživača, možeš to da ga naučiš i jako je teško naučiti ga da ustane iz kreveta, da se doveze do tamo i da onda to uradi, ali neke ograničene stvari može. Predlažem malu stanku. Hajde da pogledamo aplikaciju koja bi mogla da bude od koristi studentima medicine. Anatomija ljudskog tela prema rečima studenata predstavlja jedan od najtežih ispita na studijama medicine. Kako bi olakšali studentima da što bolje i kvalitetnije nauče, grupa mladih IT stručnjaka unela je u svet učenja jednu aplikaciju. Aplikacija predstavlja jedan ajde kažem, alat uz pomoć koga oni mogu da obogate svoje, da pomogu sami sebi prilikom učenja. Dakle, u medicini dosta stvari, pogotovo ljudska anatomija, mora da se zamisli kako to funkcioniše, kako izgleda i tako dalje. I samim tim, dosta ove aplikacije pomažu studentima kako da vizualizuju pojedine dijelove ljudskog tela. Aplikacija je napravljena za Android sisteme i nosi naziv Humani. A kao dodatak, ona može da se koristi uz pomoć VR uređaja i tehnologije proširene realnosti, što je čini dodatno zanimljivijom. U prostoriji imamo nekoliko skeleta koji su različito, da kažem, definisani. Na jednom možemo da vidimo kako izgledaju nervi, bubrezi, digestivni sistem, pluća itd. Drugi je samo skelet. Dakle, nemamo ništa na njemu više od organa. I treći jesu srce, vene i arterije. Četvrti jeste koji se nalazi na stolu, on je u ležećem položaju i također u tom položaju možemo istraživati. Studenti medicine koristeći ovu tehnologiju potpunjuju svoje znanje, bolje shvataju ljudski organizam i samim tim na lakši način upoznaju i rešavaju određeni problem. Pratite Akademac. Govorimo o Institutu za veštačku inteligenciju, ali i njenom razvoju kod nas. Pa u vezi sa tim, profesore, koliko će institut imati otvorena vrata za studente? Pa mi se trudimo da bude potpuno otvoreno. Imali smo upravo sad je završen konkurs javni za ove mlađe istraživače. Sad sređujemo konačno prostorije u NT parku u Novom Sadu, gde su studenti sasvim dobrodošli. Ono što ograničenje nam je u stvari sad, mi za sad imamo 20 istraživača, pa sad ne znam da li možemo da podržimo sve studente koji bi volili da rade s nama, ali se trudimo da taj broj povećamo. Studenti su uvijek dobrodošli. Drago nam je da to čujemo. To će svakako obradovati naše kolege i koleginice koji nas prate. Naša IT industrija je napredna, odnosno konkurenti smo na svetskom tržištu. Kakav je naš okvir u ovom domenu za razvoj? Pa ja mislim da imamo veliki potencijal. Mislim da treba dosta da radimo na tome da bi stigli do tog nivoa. Mislim da industrija čak prednjači u određenim segmentima u odnosu na naše državne institucije. I mislim da to je jedan od razloga što je i napravljena ta strategija, nekako čini se, nismo zakasnili, mi smo bili 26. zemlja na svetu koja je donela takvu strategiju. Sad su praktično svi to uradili. Mislim da nismo propustili tu šansu. Mislim da smo konkurentni i u domenu veštačke inteligencije. Sad ne znam koliko to studenti prate možda. Epic, odnosno Trilateral, je napravio onaj svoj MetaHuman
ovaj, tehnologiju koja je zasnovana na primjeni veštačke inteligencije i to je rešenje koje potiče iz Srbije, koje je, ono što bi rekli, state of the art na svetskom nivou, a potiče bukvalno iz Novog Sada. Tako da i u tom domenu smo konkurentni, ne naravno u svim oblastima, ali to napreduje. Dakle, imamo potencijal, ali da li imamo neki konkretan plan kako napred? A da, imamo ta strategija i akcioni plan, ima i akcioni plan za implementaciju, ima gomila nekih stvari koje je predviđena. Za početak shvata se da nema dovoljno ljudi koji se time bave, tako da su bili raspisani konkursi od strane ministarstva da se naprave novi studijski programi koji su baš fokusirani na veštačku inteligenciju. I dva mastera su već odobrena, jedan na PMF-u, jedan na FTN-u u Novom Sadu, još dva, jedan u Nišu, jedan u Kragujevcu. A sad mislim da imaju čak i drugu turu, ovi su malo zbiljniji, onako dve godine traju, ali stvarno možeš svašta naučiš. Sada se ide na te neke jednogodišnje mastere isto da se to uradi. Uvedena je veštačka inteligencija na određen broj časova, čak sad već i u osnovne škole i šta ja znam. A to je što se tiče edukacije i institut, formiranje instituta je u stvari jedna od mera te strategije, da bi imao neku instituciju koja može nekako da bude fokusna tačka oko koje možemo da gradimo dalje i da razvijemo te istraživačke potencijale koje, kažem, naši ljudi u inostranstvu već imaju, ali nekako kod nas nisu u toj meri razvijeni. Zbog toga mi nekako većina naših istraživača ima neko značajno iskustvo na polju, pa su se vratili, pa mi to tako pokušamo da koristimo. Također, povezali smo se sa našim ljudima, i ne samo našim, nego saradnicima s kojima smo radili ranije, koji to jako dobro rade u nekim drugim državama. Oni figurišu kao mentori za naše istraživače i mlađe i starije. Imamo dobar savjetodavni odbor koji je zaista globalan. Na neki način pokušamo da napravimo neku distribuiranu strukturu koja može da iskoristi sve te potencijale koje postoje, da što brže dođemo na nivo na koji bi volio da budemo. Moram da kažem da još nismo na tom nivou na kom bi volio da budemo što se tiče istraživanja, ali nadam se da će za par godina biti. Gde je vaš rad primenjiv konkretno sada? I šta biste rekli, šta je ono što vas posebno raduje i motiviše u radu? Pa, ja ću vam ispričati jedan konkretan primer za projekat na kom ja trenutno radim. To je projekat prepoznavanja upotrebe zemljišta na osnovu satelitskih snimaka. Cilj tog projekta je da se vidi uticaj na životnu okolinu u okviru železnice kroz celu Srbiju. Sada, kako to radi? To radi tako što vi imate satelitsku sliku i pokušavate na osnovu nje da proverite da li je konkretan deo zemljišta autoput, njiva, reka ili već nešto drugo. I onda kroz vreme, kada više takvih snimaka satelitskih za istu regiju, za istu oblast poredite, vi možete da zaključite da li se procenat šume smanjio, povećao ili na koji već način se promenila životna sredina. Na osnovu toga onda možete da donesete neke odluke o zaštiti životne sredine ili već kasnije šta radite sa tim odlukama. Profesore, vi predajete na nekoliko predmeta iz statistike i u oblasti primjene računara u psihologiji, a vaše uže interesovanje je naukometrija, odnosno vrednovanje naučnog učinka. Recite nam kako vi vidite razvoj veštačke inteligencije i kako bi to moglo da utiče na ljude? Ja prosto mislim da će upotrebljivost i oblasti primjene veštačke inteligencije samo nastaviti eksponencijalno da rastu. To je kao u jednoj tački evolucije kada smo osetili potrebu da uvedemo mašine da nadograde naše fizičke kapacitete, ali tako ja mislim da nam veštačka inteligencija omogućava da nadogradimo sada naše intelektualne kapacitete. Mislim da će još neko duže vreme ljudi biti skeptični prema primjeni veštačke inteligencije, jer jednostavno mi kao ljudi ne volimo nešto neizvesnost, ne volimo ishode koje ne možemo da predvidimo, a veštačka inteligencija u principu po definiciji daje neke ishode koji nisu potpuno predvidivi. Od silnih tih potencijalnih, da kažem, strahova kojima su se bavili i hollywoodski filmovi od Terminatora, jel tako, i istrebljenja od strane robota, mislim da je najobjektivniji strah da ćemo biti zamenjeni. Ne
istrebljeni, naravno, nego da će neke poslove koje su inače radili ljudi sad raditi veštačka inteligencija i neke su procene zapravo da će u narednih 10 godina oko 50% zanimanja nestati, jer će prosto veštačka inteligencija bolje da ih obavlja. Ja? Tako da, naravno, kao i svaka druga tehnologija, veštačka inteligencija ima i pozitivne i negativne strane, olakšava nam pretragu, prevođenje, imamo virtualne asistente, navigaciju, ali čini mi se da počinjemo da gubimo identitet, u tom smislu da se ne prepoznajemo u onome u čemu smo zapravo ljudi, jel tako? Ne samo ovo što sam pomenuo da će se potencijalno gubiti poslovi, nego postajemo neki digitalni potpisi. Naša ličnost postaje ono što je vidljivo na internetu. Ono gde ja lično vidim najveću korist veštačke inteligencije je u istraživanjima. Mislim da tu može sjajna alatka da bude psiholozima, da razumeju kako nastaju emocije, kako nastaju ponašanja. Pomenuo bi projekat BabyX kompanije Soul Machine, koji su bukvalno napravili digitalnu bebu koju su krenuli od nule da uče određenim emocijama, nazivima objekata, dakle da formiraju potpuno praznu neuronsku mrežu, da popunjavaju objektima i vezama. Tako da mislim da će imati veoma široku primjenu u psihologiji. Najlepše vam hvala, profesore. To bi bilo to. Hvala vam. Nema na čemu. Sada smo čuli još jedan ugao, tačnije psihološki ugao. Profesore, kakav je vaš komentar? Sad skoro mi je rekao, prezentovao neku studiju gde recimo Shenzhen u Kini, koji je jedan od gradova, ili kako bi se to rekao, metropolitan area, koji ima najveću primjenu veštačke inteligencije. Oni su u stvari imali prirast od 8% zaposlenosti zato što su se pojavila neka nova zanimanja i mislim, obično je to nekako rad sa većim nivom veština i šta već, ali nisu dobili taj očekivani kao gubitak radnih mesta i takvih stvari. Pa nadamo se da ćemo mi sačuvati naše poslove, ali pošto je veštačka inteligencija postala ključna strateška tačka razvoja u Evropskoj uniji i mi smo se pridružili toj trci sa osnivanjem ovog instituta, recite nam kakve su nam šanse, odnosno koliko su mladi zainteresovani za ovaj naučni doprinos? Ima interesa, ima puno mladih ljudi koji sami pokušavaju da razviju neka rešenja i neka su i dobra i da se edukuju na tu stranu. Ne sada da mi nešto novo učimo ili da se mi tek priključujemo nečem što u čemu do sada nismo bili priključeni, ne, nego mi sada praktično samo malo menjamo perspektivu da bismo nastavili lakše kroz nešto što je već bilo prisutno dugi niz godina. U tom kontekstu i mladi ljudi treba to da prepoznaju i sigurno već prepoznaju i u tom kontekstu možemo da razmišljamo i o daljoj budućnosti. Da, dakle, sinteza postojećih znanja i... Tako je. I naravno, otkrivanje novih. Nije da je sve poznato. Ima novih stvari koje se otkrivaju svakodnevno. Da. Hvala vam na objašnjenju. Miloše, sad samo da odjavim emisiju dok još mogu, jer u najavi su i roboti spikeri. Pa što sledeći korak ne bi bili i voditelji? Šalim se. Hvala vam mnogo na sadržajnoj priči. Pridružujem se i zahvaljujem i vama, gledaoci, profesori, svi koji nas vjerno pratite. Pozdrav!